Bismillahirrahmanirrahim. Ljudi nemaju vremena da skontaju da se radi o vječnosti. Brate moj dragi, nakon dunjaluka nastupa vječnost. Pa ti, svakom mi to treba reći. Vidi sine, radi šta god hoćeš. Samo da znaš, ovaj ispit, nakon ovog ispita dolazi vječnost. Propadniš. Boga mi si propao žestoko. Ali prođiš. Prošao si žestoko. Jer je u pitanju krupna stvar. U pitanju je džennet, u pitanju je džehennem. Zar nije došlo u hadisu da kaže Allahov poslanik, uvešće čovjeka samo moment u džehennem. Moment, nije to, on kaj daje, sudi ga 300 miliona godina, tam, pa će ući poslije u džennet. Uveli ga samo sekundi, izveli ga. Bio najbogatiji, uživo na dunjalku. Kad su ga izveli, kaže, Allahov robe, jesi ikad išta doživio na dunjalku lijepo? Nikad ništa. Sve zaboravio zbog sekunde boravka u džehennemu. To treba ljudima reći, kaže, jednostavno zastrašujete ljude, ama Allah mi zastrašujete što te volim. Ideš, bate, u minsko polje, odbit će ti nogu, pa šteta. Ja ti govorim, brate, mine, ubit će te. Ništa više. Jesam li ti dušno što ti kaže minirano? Nemoj, brate, voz preko ograničenja. Sudar ćeš napraviti. Pa znači, opasna situacija. Ulog je izuzetno velik. Radi se o ahiretu. Zadnji savjet. Čita Kur'an, da čita knjige napisane o džennetu, napisane o džehennemu. Mnogo bitno. Zašto u Kur'anu skoro na svakoj stranici imate ajet ili dva džennet, džehennem, džennet, džehennem. Jer je takva ljudska duša. Moraš ga malo zastrašiti. Govorit, brate, možeš li izdurat? A s druge strane, ako uradiš to, očekujte nagradu. Hurije, gledanje u lice uzvišenog Allaha, sa poslanicima, sa šehidima i tako dalje. Pa insan kad pročita o kakvim blagodatima se radi, a Boga mi, kada pročita i o kakvoj patnji se radi. Jer pazite, ljudi su čudo. Imate ljudi, citiraš mu samo hadis, brate, ako to radiš, to je sevap, on se zalijepi i ne možeš ga odlijepiti. Imaš ljudi, on je naučio sam šprulju. Brate, gorit ćeš. Hoću gorit, hoću. Eto me u džamiju. Sve dok vidiš, ako klanjaš, imaš sevap, nije vezi. A kad kažeš, brate, džehennem, pa nekome paše prijetnja. U smislu prijetnja azabom, patnjom, džehennem, zato je Kur'an prepun. Džennet, ajde, ne bi, kad se pričalo samo o džennetu. Mislim, Allahova milost je velika, svi ćemo u džennet. Ne. Da ne bi malo popustio. Vidio si kad otac primradi u kući. Što god djeca ako traže, evo, popet će mu se na glavu. Reći, babo, trebaš me u školu nosit, ali ja ću sjeti na glavi. Ali ispuni, ali malo i zategni. Ispuni i zategni.